ima da se ponaša kako ja hoću, ja ne ujedam nikoga i ne udaram. Ja idem u ludnicu. Ići ćeš u ludnicu. Ćeš ići ti koji si poročan, koji se ovde opijaš od alkohola i kockaš. Znači ti sa tvojim porocima moraš da ići u ustanove koje su namenjene za lečenje tih istih stvari. Raskidam Darko svaki kontakt i to je to. Baš, on je sad šmekar. Prešao preko ovde brutalnih stvari, gori da ispao papak, da je ne znam ja šta. I sad kao glumine ludilo da bi sutra mogo da radiš. Baš zbog toga što sam... Ja bi sad, znači, beži bre od mene, bre. Ajde, beži, ima mi, bre, prilaziš, bre, majmunčino jedna. Mrš, bre, bolesnice, jedna bolesna. Eto, eto kako on... Beži, bre, bolesnica, bre. Verujem da su ponosni na tebe kad tako psuješ. Ma, ajde, beži, bre. Zna se na koje na mene ponosam. Ajde ti, bre, beži, bre. Ne, nesrećo. Baš ti onako primer. Beži, bre, me grebe tu i štipa da me ubije... Beži, bre, budalo. I jutros, bre, kakvi sam. Ma, beži, bre, ne želim, bre, devojka mi prilazi više kraj. Ja sam više, ono, kaže, voliš nekoga, ovo više nema, ni voliš, više ni ne volim. Ma, više, bre, posle svega. Koga ti da voliš, bre, posle svega? Šta? Pređeš preko svega, ja treba doživljavam svaki dan. Pa šta ti radiš, svaki dan trebaš razlog da mi završi. Ma, bre, ne, makni mi se, ne želim da te gleda više, do kraja života. I to je završena priča. Ne interesuje me. Prosto ja mogu sa nekim da ne budem i kraj. Ne želim evo da budem i jednostavno dao sam sve od sebe. A tebe neko tera? Ma evo teraš me ti, bre. Ti me teraš, bre. Pakni mi se, radi šta hoćeš i to da me neko ucenjuje, da mi kao nešto... Ja tebe ne ucenjujem. Da me kao tera inat, meni nešto kao... Beži, bre, makni mi se. Ko ti tera inat? Ajde, bre, vidjeli smo mi sve. Pusti me ti, to je jedna stvar dobra da ja nešto ne vidim. Ja sad svi je pćorav, ja ne znam šta i kako. Medo. Majo, kako se ti osjećaš kada ti Janjuš stavlja na teret te stvari i te poglede kada ti to nabraja? Šta kažeš, Darko, izvini? Pita Maju, rekao, Majo, kako se osjećaš kada ti Janjuš na teret stavlja sada i te neke stvari koje je on, kako kaže, video i da to bude novi uzročnik, novi razlog za vašu novu neku svađu? Ma verujem da, eto, ja sam rekao da traži samo neki razlog za svađu. Vidim ja kada on tu pogleda i kada radi neke stvari, popet iskuliram jer prosto uradila sam mnogo gore stvari i nemam pravo reći da mu kaže kada su te neke stvari u pitanju, ali da preuveličava i da on sad pravi neke svoje filmove u glavi, naravno, jer mislim da samo traži razlog da bi on mogao sebi da dopusti da, iako on bi volio da sam ja tu pored njega... Čekaj, misliš, pokriće da traži za neke svoje postupke koje će uslediti, šta? Tako je, tako je, da. Evo, naprimer, sutra, mislim, ajde, svadba i sve to. Ja sam se već pričala i sa Aleksandrom, ona je devojka rekla vezano za tu temu šta je imala, da nju taj odnos više ne zanima, zato što je videla da on voli mene i baš popričala o svemu. Ali isto tako mislim da on bi volio, on mene voli, to je očigledno. Ne voliš. Ali voli, voli, to može da priča. Kao što sam te volio, ne volio. Kao što sam te volio, ne volio. Kao što sam te volio. Zgadila mi se zadnji deset. Jednostavno ti da mene ne možeš, ti ne bi prešao preko tih stvari. Da, tada da, sada više posle tog prelaženja me ne interesuje breo. Mi smo se posađali, jednom ova situacija nam se dešava prvi put, pa sad ti kao... Ma evo ja ti kažem da ne želim da budem s tobom, ženo. Pa ti ispadaš sad smešan. Pa ne, samo ne želim, okej, neke ispada kako god. Da, ti me teraš, dolaziš mi tu, ti me teraš. Njega neko tera da on radi neke stvari. Pa evo nemoj da bude, pa evo vidiš da ne može. Ja hoću da završim. Evo ja ti kažem da hoću. Ne interesuje me, ovo prosto me ne zanima. Sutra ćemo vidjeti njegovo ponašanje. Ja sam ga Cvijeć pitala lepo šta si radio. On je rekao, ne sećam se, bio sam pijan. Ja sam došla tu, jednostavno bila sam raspoložena, htjela sam da ga vidim. Normalno sam se ponašala dok nije, da kažem, počelo to neko prebacivanje pogleda ka čorbi. Tako da, što se mene tiče, ja ne znam više šta da kažem. Mislim da samo traži... Ma ja, beži bre, pusti, dobila jedno me nalože ovde. Prosto, mislim da samo traži neki razlog, eto, da mi bilo šta zameri, zbog čega je to tako, ja, eto, ne znam. Mislim da je to da bi on opravdao neke svoje stvari koje će možda uraditi ili jednostavno voli da ima takav odnos, samo jer smo navikali očigledno da imamo bolestan odnos. Za nas ne postoji nešto što je normalno. Evo, ja bi najviše volao da imam odnos kao što su Kenan i Rijalna. Ti da imaš odnos kao Kenan i Rijalna. Da je to normalno, da nemaju svađe. Prosto, ja nisam normalna kao ona, ni on nije normalan kao. Mi smo osobe koje se vole i to je očigledno. Ne mogu da... Ali meni je fascinantno, vas dvoje ste osobe koje se vole. To si priznala ti, to je priznao oni, to je jasno čitavom svetu. Voli me više, bre, kurac, bre. Nema me pravi neko budalom kad nisam budala. Znači, neću da me pravi bilo ko budalom kad budala tolika nisam. Na koga misliš? Pa znam, znači,
Znači, ljudi govor misle da ja nešto... Djevojka, vidi šta radi, druže, ovo ne znam šta više. Samo govorimo o fenomenu da se dvoje ljudi vole, a da ne mogu da nađu zajednički jezik i da budu zajedni. Ma može da se deši, mogu da ne znam ti šta da uradim, ali neke da me pravi budalom i vređa inteligenciju, ma ne može ni mama. Evo ja ti kažem. Ne može ni mama. Ni mama ne može. Ja ne pričam ništa, bez gluposti, nikakve. Ovo, ja znam odlično šta i kako, bre. A na koji način ti ona vređa inteligenciju i pravite budalo? On joj lepo objasni neke stvari. Ona gleda u njega i plače i zatim ponovo. Znači, ne mogu, ne želim. Evo, Darko, molim te da bude, evo, ja sam najgori. Evo, ja sam katastrofa u ovom odnosu. I to je to. Evo, bit ću do kraja katastrofa. Nije poenta Janjoš u tome, nego poenta je da razgovaramo o problemu koji imate i da dođemo do nekog zaključka, možda i rešenja. Ma Darko, katastrofa sam, ja sam uradio katastrofe i sve sam ja radio ovo, sve živo. Žao mi je što joj nešto prebacujem posle svega. Jako mi je žao, pošto sam katastrofa. Pa što si prešao preko tih stvari? Ma ja sam prešao da li ćeš biti normalan, nisi normalan. Neću više da prelazim. Ma ne interesuje me više. Evo, od ovog trenutka me ne interesuje i kraj. Evo, tri mjeseca do kraja me ne interesuje. Prešao sam preko svega i dalje, da mi se ovo dešava, bre, neću više i završio sam. Završio sam, kraj. Kralj. Evo ja kažem kralj. I to je to. Kraj svih krajeva. Kralj. Janjoše, ja tebe poznam i znam da si emotivan, jako. Isto tako znam da često kada u trenucima besa i ljutnje kažeš neke stvari da često znaš i da ih pogaziš. Mislim, i sam si svestan toga i da si u više navrata pokušao da se odupreš emociji koju osjećaš, koju imaš prema Maji i da ti nije negde polazila za rukom. Ja samo u bijesu psujem. Da, u bijesu samo kažem te stvari možda koje i ne mislim. U bijesu i psujem. Posle dva minuta mene prođe. Nije ni dva sata, ni pet sati, ni tri dana, nego me prođe brzo, ja to znam. Ali ovo sad, ovaj odnos me neće proći kao što mi nije prošlo ni danas, ceo dan, neće mi proći ni sutra, ni preko sutra, ni naredni period. Eto. Dao sam sve od sebe, pokušao sam sve, ne vredi i to je to. Ne ide, ne ide ovako do kraja realitija da se ja mučim. Ne ide, dao sam sve, posle svega je rekao, mislio sam da će biti normalno. Posle svega, ne može da bude ni posle svega normalno i prosto više je mene interesuje. Ali ajde onda, na primjer, ukoliko je Maja koja je problematična i čije ponašanje tako kako jeste sada krivo za to što vi niste sada možda u nekom skladnijem odnosu ili u vezi, šta ti od Maja očekuješ i koje su to stvari koje bi ona trebalo da koriguje da bi ti bio zadovoljan i samim tim da bi vam odnos bio zdraviji i normalan? Više ništa. Ja sam ovde pričao svaki dan po... Dva sata držao predavanja, šta treba i kako treba, više ništa, bre, nema pomoći. Za mene nema pomoći, najbolje tako, bolje tako razdvojenost i niko nikome ništa ne govori. Tri meseca će ovako proći, kraj, svako na svoju stranu i završen. Nek sam svako se bori za sebe i to je to. A ko će se boriti za vašu ljubav? Ništa drugo me ne interesovalo, osim nje ovde, više me ne interesuje ni ona i to je to. Dao sam sve i kraj. Nema više, bre, snage, da se ja, da mene neko grebe od 36 godina i ujeda, i grebe, i ujeda, i svaki dan tako. To je stvarno katastrofa i to nije... Ma bre, ne mogu, pa od toga počinjem, a ne želim bre više da sebe to... Ne želim, znači. Ja ovde nikoga nit ujeda, nit grebem, nit bijem, niti sam koga kome to uradio, mene prosto više to ne interesuje. Prevazišlo je svaku meru posle svega, posle svega, još i gore sad nego što je bilo. Tako, da, to je tako. Ne interesuje me, samo nek mi se kani. I to je to. Ja je ne diram, niti ću da je diram. Prosto nema poboljšanja, nema napretka nikakvog. Nema i jednostavno je tako. Nema sreće i kraj. Bolje nego ovako. Me bole ruke, bre, i vrat, ceo dan, bre, čovječe. Od ujedanja i da me udarila juče šoljom, da me tu nagrdi, da mi ostavimo posledice za ceo život. Bre, ne pada mi na pamet. To je smiješno. Htela sam da te polim, ne da te udrniš. Pa evo, bre, neka drugi, neko ko će biti bolji i dobar. Ja nisam izgleda dobar. Izgleda da je do mene sve. Ne, meni smiješno. Niste te da te udrim šoljom, već da te polim. Da, izgleda da je do mene ovo sve, ovako ovo ponaši do mene. I evo, žao mi je što je do mene. Žao mi je što se tripujem ja za neke stvari. Baš mi je jako i to žao, evo. I to kažem da priznajem. Samo nek me se mani.
Majo? Sam. Ja više nemam snage. Šta da kažem? On je rekao 500 puta i 500 puta pogazio isto to. Da, 500 puta sam rekao i 500 puta sam došla i plakala i ja popušto. Pa jesam, zato što meni je žao. I popušto, i popušto. Evo sada neću da probam da ne popustim, evo. Evo da probam da ne popustim. Evo neću da kažem 100%, evo, aj probat ću da ne popustim više. Eto tako. Probat ću da vidim. Što je rekao sad? Evo neka probam ja da ne popustim više, ne interesuje me. Prosto, ja ne tripujem ovde ništa i ne izmišljam. I ne dodajem bilo šta, ja ništa ne tripujem. To da se zna. Nemam ja 9 godina da tripujem da li nešto ili prećerujem ili da prećerujem. Majo, Janjoš sutra staje na ludi kamen, ženi se. Kakvi ti se misli vrzmaju po glavi, kakva ti osjećanja naviru, kako se ti osjećaš onako najiskrenije? Darko, ja moram još jednu stvar da kažem, majke mi. Znači, vidi. Ovaj, šalu na stranu, ja stvarno ovo više javno se obraćam, zna se kome obraćam. Ja ovo da doživljam, niti mogu da izdržim više, ni ujedanje, ni štipanje, ja to više ne mogu da izdržim psihički. Lepo molim da se objasni, neko da objasni djevojci da to više ne radi. Ja više to ne mogu da izdržim. Eto, više nemam snage za te stvari, ja mogu. Sve drugo je u redu, može i bilo šta drugo da se radi. Ovo neka se reši. A Janjuše, zavoleo si divlju cicamacu, divlju mačku. Dobro, Darko, okej, neka budem ja maltretiran do kraja sa ovim stvarima. Ne, šalim se malo. Darko, doći u situaciju, Darko, nije zajebancija. Ja kažem, nije zajebancija doći u situaciju da ubijem nekoga ovde. Da, imam posao, jasno. Zato što to nisu... Da pomaziš nekoga, to iritira jako, to stvara nervozu. Evo ja ću posle da ga pomazim, pa... Znači, to me stvarno više, ne znam, evo, doću u situaciju da se diskvalifikujem i da odem u zatvor. Ja prosto više nemam više živaca i snage to da doživljavam. Eto, veruj mi. Ne pada mi na pamet, bre, više. Nek se mane mene, pokušao sam sve, ima, ako neko može, s nekim bolje, neka može. Mene niti interesuje više, niti me zanima. Ali vidiš da si ti pokušavao i sa drugima, pa si se vraćao njoj. Ona pokušavala, pa se vraća tebi. Da, ja sam 2 dana pokušao. Ne ide ni to ne ide. I lepo sam rekao, sklonio se i kraj. Nije išlo to. Sklonio se lepo, bez uvrede, niti provociram, niti šta radim. Lepo sam se sklonio, tako da želim i sada lepo da se sklonim. Ja ovo ne mogu da doživljavam. Više da trpim. Ovo ne mogu da trpim. Majo. Pa ljuti me. Ajde, Bogote. Ajde. Ne interesuje me, bre, više ni meda. On je meni kao meda, neki sad onako ljuti razvrstali. Ni meda, ni prcko, više me, bre, ne interesuje ništa, bre. Boli me, bre, kurac više, iskreno. A što lažete? Ajde, bre, sve živo me boli, bre, gdje god pipnemo, teklo mi je ovde, bre, od ujedanja. Pa šta sam došao, me ujeda neko? Šta sam došao, da me ujeda neko? Idi, bre, neka ujeda tamo, neke stavio kušinjac, pa nek se ujeda s ponijem. Ajde, bre, ne interesuje me, bre, više, bre. Nek se ujeda, bre, dolazim ja u situaciju da se zalećem na žensko. Ne pada mi na pamet, bre. Niti tripujem bilo šta, ja mogu da odgovaram. Neće me niko praviti budalom, šta god da je. Darko, ja imam jedan predlog. Koji predlog, Miljana? Dobroveče, Darko, dobroveče svim gledocima. Pa evo, razmišljam, imam predlog, konstruktivan predlog. Razmišljam o tome da od sada, pa nadalje, pošto apsolutno pratim njihov odnos i pratim već nekoliko godina za redom, 2 godine koliko već, imam predlog da Maj bude kazna kad god ugrize Janjuša, tamo da je stave u onaj kavez kod Blica ili kod Ajaksa i da je drže tamo 3-4 sata i onda kad se smiri opet da je puste. Kad je prođe besnilo. Oni pričaju kao da su njihove veze ovde ljubavne bile. Darkić, i onda kad se smiri opet da je puste, jer nema smisla da ujeda čoveka i onda opet tako da je puste vraćaju. Šta ti Miljana Zoli radila? Ja ga ujedala nisam. Ujedala ga nisam. Da si ljudima ovde glave s šoljama. Ujedala ga nisam. Nema vezu, šta to radim iz ljubavi? Ujedala ga nisam. Ja sam bila budala, nisam shvatala jake stvari. Sada pričam o vašem odnosu, dotično nije tu već 2-3 meseca koliko već. Sve mu najbolje želim, ali ja pričam o vašem odnosu. Ali nisi realno?
Ja jesam realna. Pa evo čovjek šta kaže, ti nisi normalna ako ja nisam realna. Pa dobro, ne, nisi ni ti normalna. Pa ja nisam, pa nisam normalna. Ja sam lepo rekao. Pa nisam normalna zato što imam druge probleme i zato što sam sam mogodacima. Zato nisam normalna. I zato imam i panične napade i zato mi je danas bilo loše. I zbog svega i zbog vas ludaka. Jer ne mogu više da vas gledam, razumeš? Dobro, ali... Evo od sada, kada... Miljana, ja ne radim ništa. Ne, mislim na celokupan sklop društva. Tako da, eto, Darko, imam predlog. Ako želi veliki šef da usvoji moj predlog, ako ne ništa u mom bivšem odnosu, imali ste prava, komentarisali ste svi ko je hteo, tako da sada ja komentarišem vas, ja mislim da se stare novine više ne čitaju.